First Production vam predstavlja najlepše bajke sveta. Hajdi. Svakom koga znaš i spišolju sreće svakog dana ti. Kad oblak tamni na putu ti stoji, promeni sve, ti se ne boji, osmehom kreni, uvek tako počinji. Ljudi videće da si prijateljim ti. Osmehom kreni, širokim znakom sreće, sunce će naći put, a oblak nestaće. Smej se, budi srećan, osmeh to si ti. Pokloni nekom jedan, on će ti vratiti. Kad ljubav jednom osjetiš, ti ceo srećom zračiš. Oblak tamni na putu stoji, promeni svet, ti se ne boji. Smeši se, i brige već nisu teške. Smeši se, svet učinit ćeš, svet bez greške. Zdravo, deta. O, zdravo, Barbel. Kako si? Divno, navikavam se na selo. Kako je prošao put u Frankfurt? Vrlo dobro. Hajde, požuri napred. Stići ću te ja. Važi, tetka, deta. Dobila sam posao kod bogate porodice. Radit ću u njihovoj kući. To su divne vesti. A šta će biti sa Hajdi? O, vodim je kod dede. Živeći sa njim na planini. Sa dedom? Ali znaš i sama kakav je on stari čudak. Nikada ni sa kim ne govori kada siđe u selo. Sva deca ga se plaše. Čudak ili ne, on je njen deda. Ja brinem o Hajdi od kad su moja sestra i njen muž umrli. Sada je na dedu red da vrši svoje dužnosti. Mogu li ja da se igram? Mogu li gore sa vama? Ne mogu da trčim sa ovom odećom. A tako. Gde li je ta devojčica? Za trenutak je izgubim iz vida i već... Hajdi! Hajdi! Šta ti je to palo na pamet? Samo sam se igrala. Gde ti je odeća? Eno tamo. Ostavila si je na steni. Oh, Hajdi. Petre! Petre! Idi po Hajdinu odeću! Ne mogu! Moram da izvedem koze na planinu. Daću ti novčić! Znaš ti da budeš jako brz kad hoćeš, Petre. Idemo do dedine kuće. Hoćeš li i ti sa nama? Pa, ja idem gore. Mogu li usput da se igram sa kozama? Prvo se obuci. Nemam nameru da ti nosim odeću. Da. Sjeti se šta sam ti rekla o dedi. U redu, tetka, deta. Eno ga. Deda,
Zdravo, deda, ja sam Heidi. Došla sam da ostanem kod tebe. To ćemo tek videti. Deda, šta ovo znači? Dobro vam jutro. Dovela sam Heidi da ostane sa vama. Bila je kod mene 5 godina. Sada je na vas red da brinete o detetu. Na mene je red? Petre, vodi koze na planinu. Povedi i moje sa sobom. Ali ja ne znam ništa o deci. Svejedno, ona ostaje sa vama. Ako je ne želite, morat ćete da smislite šta ćete sa njom. Sada ste vi odgovorni za nju. Ne naređuj mi šta da činim, devojko. I ne govori mi kako da živim svoj život. Odlazi iz mog doma i ne vraćaj se. Onda zbogom. Zbogom i tebi, Heidi. Čuvaj se! Mogu li da prošetam okolo, deda? Kako želiš. Sjajno! Kao da mi drveće peva. Pitam se, ume li da govori? Mogu li da pogledam kako je u kući? Dođi. Kuća je veoma lepa, ali ima samo jedan krevet. Gde ćeš ti da spavaš, deda? Ja? Pa, to je moj krevet. A gde ću ja da spavam? Gde god ti se dopada. Mislim da ću spavati ovde gore. Gledaj, deda, napravila sam krevet. Bez ovoga krevet nije pravi krevet. Tako? Tvoj krevet je spreman. Sad možemo na jelo. Deda, ali tebi će trebati stolica. Snaći ću se ja. Jedi svoj obrok. Ovo je najbolje mleko koje sam ikad pila. Uzmi još. Posle jela ću ti napraviti veću stolicu na kojoj ćeš sedeti. Deda, kako si znao da dolazi Petar sa kozama? On ih vraća sa paše ovuda svakog dana u isto vreme. Petre, hajde da se igramo. Dođi ovamo. Petre! On je previše zauzet da bi se igrao. Previše zauzet za igru? Znam da ti je teško da to zamisliš, ali on mora prvo da završi posao i odvede koze u tor. Jesu li obe ove koze naše? Naše? Svakako. Ova smeđa se zove Medvedić, a ova je Labudić. Mogu li da se igram sa njima? Kasno je. Imaćeš sutra puno vremena da se igraš sa njima. Hajde vas dve u staju. A što se tebe tiče, na spavanje. Laku noć, Medvediću. Laku noć, Labudiću. Laku noć, deda. Laku noć, Heidi. Deda. Slatko spavaj, deda. Heidi, nisi završila doručak? Ali stigao je Petar sa kozama. Moram da ih vidim, deda. Tako su zabavne, Petre. Ti si srećan što imaš ovoliko prijatelja. Prijatelja? Nikad nisam razmišljao tako o njima. Planine su tako... Velike! Divne. Nikad nisam to zapažao.
ali imaš pravo. Zaista su divne. Da li bi želela danas na planinu sa Petrom? Tamo gore, zaista mogu. Sve dok se držiš uz Petra. Hoću, obećavam. Petre, evo ručka za tebe i Hajdi. Ovo nije ručak, ovo je prava gozba. Onda zaradi pravo da uživaš u njoj tako što ćeš paziti na Hajdi. I budi oprezan da ne očeta blizu neke litice. Računajte na mene. Idemo, Hajdi. Te divne planine nas čekaju. Koliko cveća na svetu. Koze baš znaju da uživaju. A zašto ne bi? Imaju hrane koliko god mogu da pojedu i ove planine da se igraju. Šta je to? Jedna od koza. Majka joj je juče prodata. Pretpostavljam da plače. Sigurno joj nedostaje. Jadna mala. Kako se zove? Zove se Peppermint. E, kuda ćeš? Hajde da jedemo, ja sam gladan. Samo ti jedi. Odmah se vraćam. Nemoj da plačeš, molim te. Sve će biti u redu. Ja ću biti tvoja prijateljica. Hoćeš li se onda osjećati bolje? Bićemo mi najbolje prijateljice. Petre! Petre, probudi se! Labudić, Petre! Labudiću! Stani! Tamo, o ne, dedina koza. Ne, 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 oh, ne, ne. Ti, glupa kozo, mislio sam da umeš da paziš. Ne, ne. Pusti me, Hajdi. Ali pašćeš preko ivice. Hajde, hajde, Labudiću, pomozi nam. Glupa kozo! Ne viči na nju! Zar ne vidiš kako je uplašena? U redu. Vraćaj se sad u stado. Treba da ti zahvalim. Da me nisi probudila, ne bih video da Labudić ide ka litici. Hvala ti. Petre, vidi pticu. To je ptica otimačica. Hajdemo za njom. To ne možeš. Ona živi visoko u planinama. Čak ni koze ne mogu da se popnu tako visoko. A zašto pušta takve zvuke? Ko zna, ja sad moram da vratim stado dole. Hajdemo. Planine su se zapalile. Hajdi, ponekad deluješ tako šašavo. To je samo zalazak sunca. Hoćeš da kažeš da je ovako svaki dan? Ma skoro. Volela bih da zauvek ostanem ovde. Bilo bi ti jako hladno. Idemo sad. Deda! Hajdi! Deda, bio je ovo tako uzbudljiv dan. Videla sam pašnjake prikrivene cvećem i pticu otimačicu, a planine su izgledale kao da gore. Kao da gore? Deda, to je najlepše mesto koje sam ikada videla. Mogu li sutra opet tamo? Ne vidim zašto ne bi mogla. Sjajno, Petre, sjajno! Deda, zašto ptica otimačica onako krešti? Ona krešti jer se ruga ljudima koji žive zajedno u gomili po gradovima. Ona zna koliko je lepo živjeti u planinama i misli da su ljudi u gradovima glupi što tako žive. Znaš, deda, mislim da je ptica otimačica u pravu. I ja takođe. Sve što želim ja i sve što mi treba, neko koga sanjam i
volim do neba, vreme za igru i za rad, kad o drugom brigu vodim bilo kad, to je dom, dom je. Hajdi! Hajdi! Zdravo, Petre! Gde si bio? Bio sam u školi! To mora da je zabavno. Sigurno je sjajno igrati se sa svom tom decom. Ma radije bih bio sa kozama. Imao bi smrznute koze da si ih oterao gore. Uđi, Petre! Dođi da doručkuješ sa nama. Obrok nikad ne odbijam. Tako mlad, a već tako mudar. Drago mi je što ne moram da te hranim svaki dan. Moja baka pita da li bi nekad došla kod nas na ručak. Nemamo mnogo, ali... Idemo odmah. Odmah? Uh-huh. A šta misliš da ideš sutra? Sutra bi bilo sjajno. Jedva čekam. Je li već sutra? Prvo mora da prođe noć. Znaš, Heidi, nisam baš sasvim siguran za ovo. Ne slažem se najbolje sa ljudima i ljudi se ne slažu najbolje sa mnom. Ali lepo se slažeš sa mnom, deda, i sa Petrom. Odvešću te dole. Ostaćeš kod njih u poseti pa ću doći po tebe kad padne veče. U redu, deda. Drži se! Zar nije zabavno? Zapamti, vratit ću se po tebe kada padne mrak. Da, dede, i hvala ti. Ko je to? Ja sam, Heidi. Peter je rekao da ste me pozvali na ručak, pa sam... A da, tako je. Da. Ti si devojčica o kojoj mi je Peter pričao. Priđi bliže, dete. Kako si ti malecna? Jesi li sama sišla sa planine? Deda me je doveo. O, je li on tu? Ne, ali...
zar ne vidite da nije tu? O, ne, draga, ja ništa ne vidim. Nije ni čudo, ovdje je previše mračno. Povući ću zavesu. O, neće to ništa pomoći, Hajdi. I dalje neću moći da vidim. A ako upalim sveće? Možeš da upališ sve sveće sveta. I dalje neću moći da vidim. Slepa sam, Hajdi. Mislite, uopšte ne možete da vidite? Vidim ja na drugi način. Kada čujem lepu reč, to je kao da vidim predivnu svetlost. Prijateljsku ruku osjećam kao topli dodir zlatnoga sunca. E pa onda ćete zagrlja i lepu reč imati svakoga dana. Hvala ti, Hajdi. Deda, sutra moramo da se vratimo i moraš poneti alat sa sobom. Hajdi, o čemu to pričaš? Petrova baka mi je rekla da ne može da spava, jer kapci na prozorima užasno lupaju. U krovu ima puno rupa, a vetar prosto zviždi kroz zidove. Ali to nije naša kuća. Molim te, deda, molim te, moramo joj pomoći. Nešto mi je govorilo da ću na kraju platiti za ovaj silazak. Znači li to da pristaješ? Pa, valjda bih mogao. Počet ću sutra. Deda, moraš sutra na planine sa mnom i sa Petrom. Zaista su predivne. Ponavljaš to svakog proleća u posljednje 3 godine. Ali moraš poći, istina je. O, izgleda da imamo društvo. Dobar dan. O, je li ovo Hajdi? Gospode, kako dobro izgledaš. Sećaš li se svoje tetke Dete? Da, tetka Deta. O, moram da kažem, lepo ste se starali o detetu. Planina i ona se dobro slažu. Donosim dobre vesti za oboje. Našla sam dom za Hajdi. Prijateljica gospođe za koju radim ima dete kome treba društvo. I ja sam se odmah setila Hajdi. Ali ovo je moj dom. Oni žive u lepoj kući u Frankfurtu. To će biti jako dobro za Hajdi. I jako dobro za tebe, nema sumnje. Koliko su te platili? Vidim da se niste promenili. Nije važno. Hajdi ide sa mnom. Ona ostaje ovde. Ide sa mnom. Vreme je da nauči da čita i piše. A to neće moći ovde okružena kozama. Ja znam šta je najbolje za Hajdi. Ne terajte me da idem na sud. Imam dokumenta koja potvrđuju da sam ja njen zakonski staratelj. Nisi mi to rekla kada si ostavila sa mnom. Sama si insistirala da uzmem dete. O, samo dok joj ne nađem dom u kome će živjeti. Sada sam ga našla i sada ću je uzeti. Sem ako ne želite da vam dovedem policiju. Uzmi je. Uzmi je i odlazi sa moje planine. Deda. Pusti ga, nek ide. Pođi sa mnom, Hajdi. Neću. Ostajem ovde. Zar ga nisi čula? On te ne želi ovde. Rekao je to samo zato što si ga naljutila. Slušaj me, Hajdi. Ovo je za tvoje dobro. Uzmi svoje stvari, moramo požuriti na voz. Hajde. Zar još nije stigla, gospođo Rottenmeier? Trebala je već da bude ovde. Sigurna sam, Klara, da će stići svakog trenutka. Mogu li vam pomoći? O, došla sam da predam devojčicu Hajdi, gospođi Rottenmeier. Vrlo dobro, očekujemo vas. Dakle, to je ta devojčica. Da, zove se Hajdi. Vrlo dobro. Bićeš družbenica gospođici Ceseman. Učit ćeš zajedno sa Klarom, čitat ćeš joj priče i... Ali ja ne umem da čitam. Šta? Dogovorile smo se za dete koje ume da čita i zabavlja Klaru. O, niste ni pomenuli da mora da zna da čita. A što se zabave tiče, mislim da ćete biti zadovoljni. Ostavljam je u vašim rukama. Samo trenutak, Deta, još nisam završila sa tobom.
Zdravo, ja sam Heidi. Lepo ime, ja sam Klara. Žao mi je što ne umem da čitam, ali ja živim u planinama, nikada nisam morala da naučim. Planine? Živela si u planinama? Jesi li ikad videla tigrove ili lavove? Ne, samo koze. Ništa ne brini što ne umeš da čitaš. Moj staratelj će se pobrinuti za to, on previše priča, ali će te naučiti da čitaš. Nadam se, volela bih to. Ali nemojmo odmah o tome. Ovo ti je prvi dan, sigurno si gladna. Jesam. Mogla bih da popijem 5 dela mleka od mog labudića. Labudića? Da, labudić je jedan od mojih koza. Ona daje najslađe mleko koje si ikada probala. Pričat ću ti sve o njoj. Deda, Petre. Deda. Skoro sam zaboravila da nisam kod kuće. Šta je bilo sa planinama i drvećem? Ovde nema ničega sem kuća. Možda ću moći da vidim planine ako otvorim prozor. Tako bih voljela da udahnem svež vazduh. Na kakvo me je to mesto dovelo, tetka Deda? Mogu li, molim vas, dobiti još jednu? Uzmi veknicu, Heidi, ne moraš da pitaš za dopuštenje. Ali moj deda je rekao da uvek treba prvo pitati. E pa njega ovde nema, ja sam tu i u buduće ćeš dolaziti na doručak na vreme. Trebalo ti je punih 20 minuta da se obučeš i siđeš do stola. Gospodju Rottermeier, zar niste zaboravili? Zaboravila šta? Molim, zaboravili ste da kažete molim. Heidi ima pravo, ni ja je nisam čula, a ti Sebastijane? Da znate, nisam ni ja. E pa ja moram da popričam sa kuvarom. Imaš pravo, Heidi. Lepo ponašanje je važno bez obzira koliko imaš godina. Kako si sinoć spavala, Heidi? Krevet je bio udoban, ali prozor na mojoj sobi se ne otvara. O, samo zamoli Sebastijana, on će ga otvoriti. Mora da je ovo jako različito od tvog doma. Pričaj mi o Švajcarskoj. Znam da si živela na planini. Ne možeš to ni da zamisliš, Klara. Drveće mi se obraća zvižduhom kad vetar duva i svakog dana idem na pašnjake sa Petrom i njegovim kozama da berem cveće. Ima puno cveća, a planine postanu crvene kad sunce zalazi. Zvuči čarobno. Jeste tako, Klara. Kuda ćeš sad? Da ti pokažem zašto mi je trebalo ovoliko vremena da siđem na doručak. Zamisli, kuvar pita ima li ova devojčica omiljena jela. Lep gest, rekao bih. Lep gest? Dete će jesti sve što jede Klara i bit će srećna zbog toga. Nikada nisam čula za takvu. Šta je to? Zveri! Imam zveri u kući! Nisu to zveri, gospođo Rottermeier, to su samo mačići. To su životinje, a životinje žive ili u zoološkom vrtu ili u divljini. A već pomišljam da i ti tamo pripadaš. Ali oni su bespomoćni, gospođo Rottermeier. Zar ne mogu da ih zadržim? Nikako. Ko zna kakve boleštine nose. Sebastijane, hvataj ta stvorenja i izbaci ih na ulicu. Kako su uopšte dospeli u kuću? Ja sam ih donela, gospođo Rottermeier. Ti si ih donela u kuću? Čula sam kako mjauču ispod mog prozora, pa sam mislila da bi bili lepi ljubimci za Klaru i onda sam ih donela u svoju sobu pre doručka. Ovo je kraj sveta, Sebastijane. Pošto se otarasi životinja, odvešćeš gospođicu Klaru u njenu sobu. Ali tako se lepo zabavljamo. Bilo je dosta zabave za danas. A što se tebe tiče, očekujem da ostaneš u svojoj sobi čitav dan, to jest pošto počistiš ovaj nered.
Ne brinite, sačuvat ću mačića u svojoj sobi. Možda ćemo ubediti gospodina Sesemana kad se vrati da bi bilo lepo imati ljubimce u kući za Klaru. Hvala ti, Sebastijane. Slatki su mališani, jel da? Toliko si mi nedostajao, tata. I ti meni, Klara. Kratko ću ostati kod kuće. Moram sutra da putujem poslovno u Pariz. Ali sam ti spremio nekoliko iznenađenja. Iskoristimo ovaj dan. Drago moje dete. Gospodine Seseman, moram da popričam sa vama o stvari od velike važnosti. Ali najpre da se upoznam sa mladom damom. Ti si devojčica dovedena da bude družbenica moje Klare. Družbenica? Mislila sam da smo prijateljice. Tako je, tata. Mi smo prijateljice. O, onda neka bude tako. Upravo o tome želim da popričamo, gospodine. Možemo li nas samo? Da. Samo trenutak, draga. Dakle, šta je to, gospođo Rottenmeier? Gospodine, napravila sam strašnu grešku sa tom devojčicom. Ne ume da čita i loše utiče na vašu kćer. Zaista? Na koji način? Neodgovorna je i nevaspitana. Pre neki dan sam čula njih dve kako se histerično smeju. Gospodjica Klara se previše uzbuđuje. Ako me poslušate, poslaćete devojčicu kući još večeras. Ali meni to zvuči baš kao ono što Klari treba. Kuda ćete, gospodine? Da razgovaram sa svojom čerkom. Pa, Klara, kako ide? O, tata, nikad se u životu nisam ovako lepo zabavljala. Hajdi i ja se igramo, a ona zna puno priča. Najbolja je prijateljica kakva se samo poželiti može. I ja to isto kažem. Klara. Onda je stvar sređena. Hajdi može ostati koliko želi. Stvarno? Gospođo Rottenmeier, od danas pa nadalje sa Hajdi ćete postupati kao sa mojom kćerkom i pobrinite se da dobije novu odeću. Ne zaboravi da kažeš molim. Molim vas, gospođo Rottenmeier. A da, uzgred, Klarina baka će doći za dva dana. Baka? Baka dolazi ovamo? Pa rekao sam ti da imam nekoliko iznenađenja. Hajdi, dolazi moja baka. Dopašće ti se, vidjet ćeš, znam to. I još jedna stvar, imat ćemo još dva gosta u kući. Par mačića. Možeš da imaš novu odeću i gospodin Seseman može da mi kaže da se ponašam prema tebi kao prema njegovi kćeri, ali zapamti, ti nisi unuka gospođe Seseman. Da, gospođe Rottenmeier. Nećeš joj se obraćati sa bako, već sa ljubazna gospođo. Da, gospođe Rottenmeier. Dobro, onda smo se razumele. O, gospođo Seseman, kakvo zadovoljstvo što vas ponovo vidim. O, lepo od tebe, Sebastijane. A sad, gde je moja lepa unuka? Ovde sam, bako. O, zaista si tu. O. Dobro izgledate, gospođo Seseman. Izgledam kao ostarela dama, Rottenmeierova, pošto to i jesam. Ali ništa zato. Želim samo da popričam sa svojom unukom. Bako, hoću da upoznaš moju novu prijateljicu, Hajdi. Veoma mi je milo, Hajdi. I meni je milo, ljubazna gospođo. Ljubazna gospođo? Samo jedna osoba na svetu je mogla da ti kaže da me tako oslovljavaš. Hajde, Rottenmeierova, priznaj! Ja sam samo mislila da bi dete trebalo da vam se obraća s poštovanjem koje zaslužujete. O, ja ga i dobijam zahvaljujući tebi. Zapamti, moraš da me zoveš bako. Vidim da više nisam potrebna, pa vam svima želim laku noć. Moram priznati da sam zapanjena, gospođo Seseman. Nisam verovala da je moguće to dete naučiti da čita. Tvoj problem, Rottenmeierova, je u tome što ne veruješ u ljude. Ja verujem da svako može učiniti sve što želi ako uloži dovoljno truda. Možda čak i tebe možemo naučiti da se nasmešiš. Eto vidiš, nije to tako strašno. Nasmejaću te čak i tad kad si vrlo tužna. Stavit ću u život tvoj onda kad je ružan.
najbolji drugovi u najlepšem snu. Najbolji drugovi, koliko se može biti, reći ću ti tajne, niti ih nemoj kriti. Najbolji drugovi smo mi. Uvek mislit ću na tebe ja, kada si daleko. Mesto čuvat ću u srcu svom, toplo i meko. Uvek bit ću tu na tvojoj strani ja. Najbolji drugovi, to svako zna. Najbolji drugovi, koliko se može biti, reći ću ti tajne, niti ih nemoj kriti. Najbolji drugovi smo mi. Srećan rođendan, Heidi. Moraš da pogasiš svećice. Sebastian ima pravo, ali prvo moraš da poželiš nešto. A onda ako sklopiš oči i ugasiš svećice jednim dahom, želja će ti se ostvariti. Hoće li se moje želje zaista ostvariti? Siguran sam u to. Šta je ovo? Otvori pa ćeš videti. Srećan rođendan, Heidi. Toliko si mi dobra prijateljica da sam htela da ti dam nešto posebno. Vozna karta. Za Švajcarsku. Zar to nije ono što najviše želiš, Heidi? Da odeš kući, svome dedi. Ali ja... Ko će tebi biti prijateljica, Klara? Heidi, pa ti ćeš uvek biti. Heidi, doktori su odlučili da se Klara dovoljno oporavila tako da može ići u posebnu školu sa drugom decom. Siguran sam da je tvoj boravak doprineo njenom oporavku. Toliko si toga učinila za mene. Htela sam da učinim nešto i ja za tebe. Doći ćeš da me posetiš, zar ne? Sigurno, Heidi. Klara. Klara, odeća koju si mi dala je zaista divna. Drago mi je da ti se dopada. Seti me se kad god je nosiš. O, Klara, nikada te neću zaboraviti. Znam da moraš da ideš, ali mnogo ćeš mi nedostajati. I ti ćeš meni nedostajati, ali doći ćeš da me posjetiš, Klara. Na proleće ću tražiti od bake da me vodi kod tebe. I dopašće ti se planine, a dopašće ti se i moj deda. Heidi, vratila si se. Dedice moj. Tako si mi nedostajao. I ti meni. Thank you.
Ali, deda, oni će stići svakoga časa. Petre, Petre, hoćeš li doći na večeru da upoznaš Klaru? Nije mi rekao ni reč, deda. Zašto je tako ljut? Nije on ljut, ljubomoran je. Imao je tvoje prijateljstvo samo za sebe, godinama. Mislim da se boji kako ćeš sada Klaru voleti više nego njega. Ali to je šašavo, oboje su mi prijatelji. Šašavo ili ne, mislim da se on sada tako osjeća. O, imamo goste. Klara! Klara! Vako! Klara! Došli ste! Ovo je zaista predivno mesto. Heidi je imala pravo. Do poslednjeg detalja je prelepo, baš kao što je pričala. A vi ste baš onakvi kakvog vas je opisala. Srećna je što vas ima za dedu. Ja sam srećan. O, zaista jeste. Bila je ovo veličanstvena poseta. Nažalost, vreme je da krenemo. Bako, zar ne možemo ostati malo duže? Dan je tako brzo prošao. Molim te, bako, neću da mi najbolja prijateljica tako brzo ode. Onda ona može da ostane. Šta? Sredila sam sa tvojim dedom da Klara ostane ovde sa tobom nekoliko nedelja dok ja boravim dole u selu. To jest, ako ti tako želiš. Klara! Čini mi se da ovo znači da. Petre! Šta si to učinio? Bojim se da nemamo izbora, Klara. Voleo bih da ostaneš, ali... Bez mojih kolica ne mogu da se krećem. Ići ću dole u selo i dovesti tvoju baku. A toliko sam želala da Klara vidi planinske pašnjake. Toliki put, a sada ih neću videti. Videćeš ih. Ostavit ću vas obe na pašnjacima, a onda ću ići po tvoju baku. Imaćeš bar nekoliko sati gore. Brzo ću se vratiti. Uživajte. Neću zaboraviti ovaj dan dok sam živa. Bila si u pravu, Heidi. Ovo je najlepše mesto na svetu. Livade su još lepše. Prekrivene su cvećem. O, tako bih volela da ih vidim. Možda ih ne možeš videti, ali mogu ja da ti donesem cveće. Vratit ću se. Možeš da govoriš sa Klarom posle onoga što si učinio. Ja... Kako si mogao da joj polomiš kolica? Učinio je to jer te voli, Heidi. Bojao se da više nećeš ostati njegova prijateljica kada sam ja tu. E pa, tvoje koze imaju više pameti od tebe. Ja sam mu oprostila, Heidi. Zar ne možeš i ti? Učinit ću sve da popravim stvar. Sve? Sve. Dobro, možeš mi pomoći da odvedem Klaru do livade. Pomoći ćemo joj da prošeta donde. O, Heidi, ne verujem da ću moći. Možemo mi to... Prebaci jednu ruku preko mog ramena, a drugu preko Petrovog. Ja... Ajde. Ja ne mogu. Možeš. Moraš da pokušaš, Klara. Pokušavam, ali... Prestani sa tim, Ali, i veruj da možeš. Sjeti se kako baka uvek govori, ako veruješ, sve je moguće. Ajde, ajde, još malo, još malo. Ajde. Ja uspela sam... Ja tako hodam! Je. Ja zaista hodam! Ajde, Klara! Ne razumem. Ovde sam ih ostavio. Gde bi mogli biti?
Ne znam, sem ako... Ne, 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 nije mogla. Nisu mogli. Hajde, hajde, Klara. Bravo, Klara. Ona hoda! Moja Klara hoda! Bako! Klara! Ovo je zaista najlepše mesto na svetu. Ponesi malo sunca uvek kad se šetaš, daj komadić svakom, svakom koga znaš. Uloge tumačili Tatjana Stanković, Violeta Peković, Nebojša Burović, Goran Peković. Prevod Ljubomir D. Zlatanović. Prevod teksta songova Željko Tmušić. Songova izvode Mirjana Lazarević i Željko Amigo Plivalić. Majstor tona Nebojša Burović. Obrada First Production. Osmehom kreni, širokim znakom sreće. Sunce će naći put, a oblak nestaće. Smej se, budi srećan, osmeh to si ti. Pokloni nekom jedan, on će ti vratiti. Kad ljubav jednom osjetiš, ti ceo srećom zračiš. Oblak tamni na putu stoji, promeni svet. Ti se ne boji, smeši se, i brige već nisu teške. Smeši se.